Vakcinacija nije obavezna. Svako ima još uvijek pravo na izbor. Kada bude vakcinacija obavezna, onda apsolutno ću učutati i nikad nijednu reč neću reći. Ali pre toga ću da vam kažem nešto ovako. Vi sa Nove S i United Medije slobodno radite što želite. Ja sam juče direktorka vas pokušao da pozovem, da sprečim ovo i da se lepo čujemo i da čujem u čemu je to problem bio u jutrošnjoj, odnosno jučerašnjoj emisiji. Šta sam ja to rekao i kada sam ja to rekao. Ali pošto ovdje na ovoj televiziji, ovu televiziju uređuju Brankica Stanković, Antonela Riha, Jovana Gligorijević, Ivan Ivanović i ostali, ja vam sad dajem otkaz. Doviđenja, prijatno. Ne znam da li to nekom smeta, ali ću stanem uz Dareta. Alal vera, brate Dare, što ne trpiš bregovnare. Sad si bio jasan kratak, dao domaći zadatak kako čovek od protuva dostojanstvo da sačuva. Dajmo podršku čoveku, on bez dlake na jeziku, koliko goda su ga stisli, uvek pričao šta misli. Ti si držao do sebe, ko te mrzi, nek se jebe, ti si njima rekao svoje, mogu da ti ga podoje. Nek se ljute, nek kuvaju, mogu da ti ga duvaju, ne daj dupe dušmanima, pizdali im materina. Ti si ljudska veličina, slušao si George Carlina, stazom išao si pravom i mislio svojom glavom. Za priglupe i za stoku ti si bio trn u oku, za njih bio simbol smetnje i trpeo razne pretnje. Trpeo si da te pljuju, od tebe se ograđuju, da na tebe svi nasrću i da reči ti izvrću. Trpeo sa sviju strana, graju, vrana i gavrana, dok ti nije sve se smrklo, dok trpilo nije puklo. Onda crtu si povuko, ništa nisi se obruko, čistog srca i obraza stani ispred svog odraza. Pogledaj se, ti si džin, jer za takav jedan čin, sebi doslednost do kraja, treba čovek da ima jaja. Da si Dare živ i zdrav, zadržao si svoj stav, nisi pristao na sranje, zaslužuješ poštovanje. Ti zaslužuješ ordenje, jer svo drvlje i kamenje što po tebi je bačeno, to je nama namenjeno. Da slobodna reč zaćuti, da se vlast bre ne naljuti, da ćutimo svi u bedi, da se vlast bre ne uvredi. Mrš u pizdu materinu, kažimo mi tiraninu koji laže kako zine, jebale ih bre vakcine. Ću da kažem, nek se čuje, nek sam narod odlučuje po pitanju svoga zdravlja šta mu se u telo stavlja. Dragi Mitroviću Dare, nisi prodao se za pare, verbalno si jebo vlast, za to, brate, svaka čast. Čekam te na YouTubetu, da otvaraš oči svetu, da si čovek sad svi znamo i za to te bre ne damo. Ajmo svi sad uz Dareta, jer istina njima smeta, istina ih pali, žari, istina im posao kvari. Istine se ti ne boji, jer istina ključ je tvoj, a laž njihov je kalauz, za Dareta svi aplauz.